Hvala predsedavajući.Evo, ja sam zaista zahvalan koleginici Maji Gojković koja je očito morala da siđe ovde među nas obične smrtnike sa velikih visina predsedavajućeg Narodne skupštine, jer nema ko drugi iz redova Srpske napredne stranke da brani poziciju Srpske napredne stranke po ovim pitanjima. Izvinite da vas pitam, s kojih to visina? Predsedavajući, sa koje to visine vodi sednicu? Ili predsednik parlamenta? Ne, ja vas nisam razumeo. Upravo ste uvredljivo govorili o potpredsednicima i predsedniku parlamenta. Da smo mi nešto kao poslanici drugačiji od vas, to ste upravo rekli. Nismo. Samo predsedavajući, ništa druga, ništa više. Izvolite, zatražite ponovo reč. Gospodine predsedavajući, vi imate pravo da mene prekinete u svakom trenutku kad vam se ne sviđa moj govor, to nije spor. Znači, ja to prihvatam, takva su pravila igre, dok ih ne promenim. Dakle, zaista je veoma važno ovo o čemu je govorila uvažena koleginica Maja Gojković, jer je istakla samu suštinu propasti našeg društva i države, a to je mešanje političara u ono što im nije struka, ono što ne znaju da rade, ono za šta nikada nisu školovani i obrazovani, poput, recimo, uvaženog ministra, gospodina Aleksandra Vulina. On nikada nikakve veze sa Vojskom Srbije i sistemom bezbednosti i odbrane nije imao, niti ima. Ali neko je procenio da će on biti dobar ministar odbrane. Evo on već ovde minutima i danima i satima izbegava da odgovori na vrlo jednostavno pitanje koliko je pripadnika Vojske Srbije napustilo Vojsku Srbije. Evo ja ću mu pomoći sa jednim citatom upravo iz saopštenja Vojnog sindikata Srbije koji on odbija da primi i da sa njima razgovara iako su veoma reprezentativni i ozbiljni, koji je upozorio na lažno obećanje koje političari sa vlasti daju o izgradnji jeftinih stanova za pripadnike službi bezbednosti. Znači, školovat ćemo nekog, pa ćemo ga onda staviti u vojnu službu, ali nećemo mu nikada rešiti stambeno pitanje. Evo kako to izgleda. Ne postoji tema o kojoj se više pričalo, gromoglasno najavljivalo i zlopotrebljavalo u izopačenom političkom marketingu, kaže Vojni sindikat Srbije, nego što je to izgradnja jeftinih stanova za pripadnike službe bezbednosti. U najavama političara već je izgrađeno 17.400 stanova za pripadnike Vojske Srbije, MUP i bezbednosti službi po ceni od 500 evra po kvadratu, a situacija je takva da godinama kasnije ni jedan ašov u zemlju nije zaboden, a kamoli izgrađen jedan jedini stan od pomenutih 17.000-18.000. Poslednji termin za početak izgradnje prema najavama nadležne ministarke Zorane Mihajlović bio je mart mesec, i to u 6 gradova. Sada je maj mesec, gospodine ministre, nijedan ašov i dalje nije zaboden ni u jednom od 6 gradova za građenje stambenih jedinica za pripadnike službi bezbednosti. Hoćete i to prećutati, izbeći da odgovorite nešto o tome ili... Ne znamo da li ta komisija za pripremu predloga zna da je sezona građevinskih radova poodavno počela. Znaju li pojedini ministri, političari i njihovi satrapi, kaže Vojni sindikat Srbije, da se igraju sa ugledom institucije koje narod najviše veruje, predstavljajući narodu paralažu sa izgradnjom jeftinih stanova koji su sve samo to nisu. 30 godina srpski političari sve čega su se dohvatili su upropastili, bez uključivanja predstavnika reprezentativnih sindikata itd. itd. Otuda, sa punim pravom očekujemo da se kroz ovaj program izgradnje po ko zna koji put promoviše korupcija, pljačka sa lokacijama za izgradnju, besomučna propaganda koja već godinama traje i na kraju, najbrutalnija zloupotreba prilikom eventualne njihove dodele. Već slutimo da bi prvi u redu za ključeve stajali svi poltroni, karijeristi, klimoglavci i korupcionaši iz generalštaba i ministarstva odbrane, kao i ostalih službi bezbednosti, jer je najnoviji stambeni pravilnik u Vojsci Srbije tako napravljen, naravno opet iza leđa reprezentativnog sindikata, kaže u svom saopštenju, od juče Vojni sindikat Srbije. Dakle, gospodine ministre, vrlo su jednostavna pitanja. Šta bi sa stanovima? Obećali ste i pre 2-3-4 godine. Obećali ste i ponovo prošle godine. Rekli da kreću radovi 1. marta, sada je 1. maj, nema radova. Koliko hiljada pripadnika vojske napustilo Vojsku Srbije? Koliko ste časnih oficira iz ratnog vremena vratili u aktivni sastav Vojske Srbije? Koliko ste ih vratili kao predavače na Vojnu akademiju? Jednostavna pitanja. Je li maca pojela jezik? Šta je problem? Samo bih zamolio bez mačića i kučića u Narodnoj skupštini. Povreda poslovnika, narodni poslanik Bojan Torbica.
poštovani predsedavajući. Pozivam se na povredu člana 107. Pa kao što smo imali priliku da vidimo prethodnih minuta, da je ova rasprava o amandmanima od strane poslanika Obradovića totalno bilo besmišljenje. Jedini cilj je bio napad na ministra Aleksandra Vulina. Isti taj Obradović je, kada je ministar Vulin postao direktor kancelarije za Kim, napadao ga zašto nije sa Kosova i Metohije, a ministar Vulin je tu kancelariju vodio bolje nekoliko pre njega. Kada je postao ministar za rad i socijalnu politiku, postavljalo se pitanje zašto nije socijalni radnik, a ministar je rada i socijalne politike, a za najkraće moguće vreme je donio izuzetno puno odluka i izuzetno puno je uradio za samu tu, za samo to ministarstvo i mnogo više nego što su ministri pre njega uradili. A samim ti, kada je preuzeo vođenje migrantske krize kao ministar rada i socijalne politike, upravo je partija Boška Obradovića ga napadala da ne zna ništa o migracijama, a ceo svet je potvrdio da upravo ministar Vulin i Republika Srbija bili najuspešniji u upravljanju migrantskom krizom. I nije Boško Obradović to jedini problem. Ja znam da je on trenutno nervozan, pošto se u zgradi nalazi Miloš Stojković, poverenik manastira Hilandar, čovek koji je svedok svega onoga što je Boško Obradović radio, kako se kleo na manastiru Hilandar i kako je prevario monahe manastira Hilandar. Inače, Miloš Stojković je tu sa najboljim studentima teologije iz Soluna, čovek zbog koga i Boško Obradović ne sme da izađe u hodnik, ne sme da ga pogleda u oči, kao što vrlo brzo neće da smeti da pogleda u oči mnoge građane Srbije. Hvala vam. Kolega Torbić, potpuno je legitimno da svaki narodni poslanik napada koga god hoće ministra. Bitan je način, da li to radi argumentima ili izmišljotinama. Ja to ne mogu da znam. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni? Prvo pravo na repliku po poslovniku. Kolega Vesović, izvolite. Dakle, povreda poslovnika, nekoliko članova, 103, 107, 108. Zaista je tužno ako nemamo nikakav argument, nego da najveću svetinju srpskog roda potežemo u nekoj priči. Dakle, čitava priča o zabranama odlaska na Hilandar, o krađi manastira Hilandar, to je toliko besmisleno da ja, evo, merim svaku reč da kad o svetinji govorim, ne kažem nešto što ne treba. Znači, kolega Vesoviću, ja moram da vas prekinem pre nego što nastavite. Kako ste krenuli sa vašom diskusijom? Ne, povreda poslovnika. Vi ste upravo kolegu Obradović proglasili svetinjom, jer niko nije napadao Hilandar nego Boško Obradović. Molim vas, niko nije napao ni jednu versku ustanovu. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika? Ne. Da. Izjasniće se. Pravo na repliku, gospodin...